Sad u drugoj dimenziji, u haosu je sve. Kad te napadnu žabe, nije prijatno za ne. Kad napetost poraste, kad uplaše se svi, tad u pomoć stiže Baki, on je zen svemirski. Baki, Baki to je. I motate i žabe, on sredit će sve. A njegova ekipa, pa oni su hit. Su su Jenny, Pate, Trko i Vili Duvid. Baki, Baki to je. Zekan Baki u radu sa žabama. U ovoj ljutoj borbi nikad ništa ne zna se. Kako stvari stoje najgore, tek sprema se. Kad svuda ispred tebe samo zloba vidi se. Postoji jedno rešenje, žabe, pazite se. Baki, Zekan Baki to je. Te svemoćni zez probleme rešava sve. Kad muke tebe stisnu, kad u frci si ti. Kad čini se da su te napustili svi. Ti razum gubiš, tad i sve napeto je. Jedan Baki stjani Zekan, tak pojavit će se. Baki, Zekan Baki to je. Dome, močvarni dome. Zekan Baki zove žar pravednika. Da li me čuješ, Jenny? Da, jasno i glasno, Baki. Ima li naznaka nevolje? Nema. Još uvek nisam uočio neprijateljske patrole. Ali žabe su sigurno negde u okolini. Ah, Baki, druže moj, volao bih da si dopustio da matori jednoki krene sa tobom. Moje puce su pripremljene i naoštrene da naprave pomenju desetinama krastavih žabica. Izvini, jednoki, ovo je misija koju moram da završim sam. Daj, krzneni glodar. Krzneni glodar? Vi to želite da me razljutite? Napadnuti smo, a nemamo način da javimo Bakiju. Trepko, preuzmi kontrole. Moram da zovem Vilija. Vili! Vili, da li me čuješ? Da? Ko je to? Vili, upotrebi kamen sećanja. Jenny! Wow! Mogu da te čujem u mojoj glavi! Vili, napadnuti smo. I komunikacioni signal je pokvaren. Molim te, dođi brzo. Potreban si nam. Naravno, važi. Odmah dolazim. Hej! Drago mi je što te opet vidim, Vili. E, evo, tvoje borbeno odelo. U redu, hvala, Bruzeru. Ha, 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 i potreban si im tamo gore. Jenny, šta se događa? Gde je Baki? On je na Vorenu. Otišao je da se posavetuje sa mentorom. Sa mentorom? To je misteriozni učitelj koji ga je naučio kako da bude ratnik. To je sve što nam je Baki rekao. Moramo da ga kontaktiramo. Da li možeš da popraviš komunikacionu konzolu? Važi, srediću to. Neću se smiriti dok ne saznam gde su naši ljudi zarobljeni i dok ih ne oslobodim iz žablje grobstva. Zbog toga mi je potrebna mudrost mentora. Zekane Baki, zapamti. Tvrđavu ćeš lakše osvojiti iznutra pritajeno nego s polja silom. To je Zekan Baki, hvatajmo ga! U redu, sada! Ha, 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 imamo te, Zekane Baki. Uhvatili smo Zekana Bakija. Konačno si uhvaćen, konačno si dolijao. U redu, sve je popravljeno. Probaj sada da pozoveš Bakija. Baki, ovde žar pravednika. Javi se. Baki, radi, ali i dalje ne mogu da ga dobijem. To znači samo jedno.
Nešto mu se dogodilo. Gazdo daski, Blinky! Vraćamo se na Voren! Sklanjajte vaše ljigave ruke s mene. Ja neću biti rob vas, krastača. Oooo, da li veliki strašni kapetan misli da je previše dobar da bi bio rob zajedno sa svojom braćom? Pa, vidjet ćemo. Zovite mi vazdušnog maršala. Pažnja svim robovima! Rekao sam pažnja! Novi upravnik fabrike je stigao! Pozdravite velikog i slavnog heroja imperije! Veličanstvenog, vazdušnog maršala! Poslat sam da se postaram da će ovaj finalni projekat biti završen na vreme. Naučit ćete da ne tolerišem lenjost! Lenjost! Zaista, teraju nas da radimo dok ne popadamo, a oni gledaju žablju televiziju. Neće još dugo. Zekan Baki će nas spasiti. Ah, ne spominji mi više tog lika Zekana Bakija. Vi zečevi samo o njemu pričate. Slušaj, on je najveći zec ratnik svih vremena. I on će sigurno doći. Bidet ćeš. Da, sigurno. Izvinite što nisam pala u nesvest. Vi tamo, umuknite! I još jedna stvar. Svaki rob koji bude pokušavao da nas sabotira biće adekvatno kažnjen. Vazdušni maršale, hitan poziv od kapetana Smade. Šta? Smada? Pozdrav, vazdušni maršale. Imam neverovatne vesti. Pogledaj ovo. Zekan Baki je naš zatvorenik. Zekan Baki, napokon! Patit ćeš u mojim rukama. Naći ću najdublju, najmračniju rupu i bacit ću te u nju. Hvala ti, bio mi je potreban odmor. Kapetane Smada, pošalji tog zeca u fabriku kod mene, smesta. U fabriku, jel? Pa to i nije tako loše. Da, tamo tvoji krzdeni sunarodnici rade kao robovi. Sklanjajte mi ga sa očiju. Velika mi je čast da najavim da novi rob uskoro stiže ovamo. Zekan Baki! Da, to, bravo! Ura, juhu! Zekan Baki je gotov, napokon! Ej, šta se ovo ovdje dogodilo? Ko je ovaj? Gotovo. Kako je to moguće? Kako? Bio nam je poslednja nada. Toliko o vašem velikom ratniku. Slušajte, o tome sam vam pričala. Možemo da se oslonimo samo na sebe. Slušajte, ovo je savršena prilika da se prišunjam do njihovog kompjutera i da saznam kakav je ovo zapravo projekat. Pokrivajte me! Dosta. Marš nazad na posao. Hej, gde je ona lisica? Ona je baš ovde. Vidiš? Da, u redu. Čuli ste šefa, vraćaj se na posao. Uspela sam, ali nikada pre nisam videla ovako nešto. Imate li predstavu šta je ovo? To je konvertor klime. To su upotrebili da pretvore naš svet u veliku, gadnu, smrdljivu, ljegavu, odvratnu močvaru! Psst! Moramo da ga uništimo. Pratite me, momci. Ja imam plan. Kapetane Smada, zašto ja nisam informisan da je Zekan Baki uhvaćen? Komplekse, ali ti si gospodar, ti sve znaš, ja sam pretpostavio. Ti previše pretpostavljaš. Stavi Zekana Bakija u svoj najbrži transporter i pošalji ga ovde. Da, imamo neraščišćenih računa sa tim neposlušnim glodarom. O, razumem i pokoravam se. Trepko, presrela sam komunikacioni signal koji je emitovao žablji brod. Dešifruj ga i pusti ga.
Stavi Zekana Bakija u svoj najbrži transporter i pošalji ga ovde. Pažnja, članovi posade! Žabe su zarobile Bakija. Odmah krećemo za njima. Vili, potrebna mi je sva snaga motora. Nema problema, Jenny. Dobro, evo ih. Vodite ih u sobu za mučenje. Izgleda da nas prati brod Sisara. Da, to je žar pravednika. Vi žabe bi mogle odmah da odustanete. Niko ne može da pobegne Jenny. Imam ih na nišanu! Još samo malo... Sada! Govorim žaru pravednika! Obustavite paljbu, napravili ste haos ovde! Baki, da li si to ti? Mislili smo da si zarobljen! Samo sam se malo družio sa žabama. Bile su mi potrebne neke informacije. I sad mislim da sam shvatio šta je moj mentor mislio kada je rekao: tvrđavu ćeš lakše osvojiti iznutra pritajeno, nego spolja silom. Ali kako možemo da uđemo u tvrđavu? Mi ne možemo. Ali Matori Ingus McChang može. Ko? Šta je to? Zec, hajde da ga uhvatimo. Ruke u vis. Nemojte da me povredite, predajem se. Šta ćemo da radimo sa njim? O, molim vas, nemojte da vodite Matorog Ingusa McChanga u fabriku za robove. Samo to ne. E pa baš ćemo tamo da te pošaljemo sad. Zvuče kao da su agoni. Sve što radimo jeste to da ih teramo da slušaju i gledaju žablju televiziju sve vreme. Pitam se šta je na programu. Da, ovo je san svake žabe. Lepljive tapete za hvatanje muva. Sada možete da dekorišete kuhinju i da jedete u isto vreme. Ništa nije kao zid pun ukusnih zalepljenih muva. I zapamtite, tapete su dostupne u 5 dekorativnih boja već sad. Ovo je na standardnom nivou žablje televizije. Možda druge životinje nemaju kapacitet za ovako visok umetnički sadržaj. Prince, prokse! Ovo nije fair! On je bio moj rob, moj! Gospodine, zvali ste? Da! Komplet se naredio da Zekana Bakija pošalju njemu! Misli da sam ja propao? Pokazat ću ja njemu! Završit ću konvertor klime pre roka! Naterajte sve robove da rade duple smene dok ne bude gotov, razumete? Čak i one iz sobe za mučenje? Rekao sam sve! Pridružite se onoj grupi robova. Ujna Iris! Ko si ti? Možeš li sad da pogodiš? Baki, ali... Pst! Ovde sam da oformim pokret otpora. Sve ćemo izbaviti odavde. Naš brod će napasti čim onesposobim žablju odbranu. Mi smo oformili već odličan pokret otpora. Odvešću te do vođe večeras. Konvertor klime. Konvertor je skoro završen. Moramo da napadnemo sada. E, ovo ja zovem lisica. Ako ne uspemo, još svetova će pasti u ruke ovim žabama. A, kada bi samo Zekan Baki bio ovde, on bi... Zekan Baki! Ako još jednom čujem ime Zekan Baki, vrištaću! Ako ne želite da vas vodim, recite tako. Psst, ni reči. Ja ću ovo srediti.
Ha! Ja sam na strani mlade dame. Da, Ingus Mekčang će vas svuda pratiti. Hvala ti, Inguse. Da li ste i vi ostali sa mnom? Da, ja sam uz tebe. Uz tebe smo, Mimi. Ja ću se boriti. Pokazat ću ja tim žabama šta znam. To sve je u redu, gospodin, ali bojim se da su nam potrebni jači i mlađi momci. Ha! Samo da znaš, ja sam služio vojsku pre 40 godina. Dobro, vi možete da čuvate stražu. Nadam se da vidite dobro. Ceo naš plan zavisi od toga da dođemo do komandne platforme koja se nalazi na vrhu fabrike. Ko je od vas najbolji skakač? Lari je bio najbolji skakač na Vorenu. Posle Bakije... znaš već koga. Evo šta moramo da uradimo. Okupite se. Idemo! Ostani ovdje i čuvaj stražu. Idemo! Požuri! Moramo ovo da uradimo pre nego što shvate da nas nema. Hej! Gde su ona lisica i ostali zečevi? I šta je to? To je alarm za bekstvo. Ne brinite, pronaći ćemo ih. Imamo samo minut pre nego što nas uoče. Lari, sada je sve na tebi. Ja nisam znao da je tako visoko. Mimi, ne mogu ja to. Nemamo vremena za kukavičluk. Sve zavisi od tebe. Eno ih tamo. Ponestaje nam vremena. Sad ili nikad. Pokušat ću. Zaboravi, mali, nikad nećeš uspeti. Ja ću. Rekla sam ti da čuvaš stražu. Izvini, lisičice, ne ide mi baš dobro izvršavanje naređenja. Nije li to moj stari prijatelj, vazdušni maršal? Izvinite što sam svratio nenajavljen, ali moram da zatvorim jednu fabriku. Ti prljavi pacove! Ja sam zec! Čekajte nas! Zečevi Vorena, došao sam da vas oslobodim. Ovo neće da radi! Naše puške su da aktivirane! To je Baki! Zekan Baki! I on je veličanstven. Naši senzori registruju da su odbrambeni sistemi fabrike deaktivirani. Baki je uspeo! Držite se, ulazimo unutra! Zekane, Baki, ti si najveći! Da, dobro obavljeno, old timeru. Dopada mi se tvoj stil. Samo jedna stvar. Ne zovi me lisičice. Ovo je zabavno. Wow! Ovaj izgleda baš kao onaj koji smo uništili na Džinisu. Pitam se da li... Zapamtit ćete me, vi odvratne krznene lopte! Još mi niste pobegli. Ako se momentalno ne vratite u ropstvo, dići ću u vazduh celu ovu fabriku! Ali vazdušni maršale, gospodine, u fabrici su i žabe Fraksije unutra. To je mala žrtva. Ali zašto se brinuti? Sisari nemaju izbora sem da se predaju! Nadam se. Sigurno je cela fabrika puna eksploziva! Nikada nećemo pobeći odavde. Pobedio nas je. Nije to tako lako. Vili, pripremi malo iznenađenje za naše prijatelje žabe. Nema problema, Baki. Ponavljam, vraćajte se u ropstvo odmah. Počinjem da gubim strpljenje. U redu, pritisni dugme. Ha!
konvertor klime! Upalili su ga! Vili, ti si pravi genije. Nije to ništa. Kladim se kada bi vaši naučnici radili na ovome, klima na tvojoj planeti bi se vratila u normalu. Veće ujedinjenih svemirskih životinja, imenuje vas kapetanom ovog novog broda. Čestitam, kapetane Laflu. Ja ne mogu dovoljno da vam zahvalim. Zahvalite se Zekanu Bakiju, bila je to njegova ideja. I hoću, na moj poseban način. Ha! Neki ljudi su zaista degutantni. Ponizni android pita kako se zove vaš brod? Vrištuća Mimi. Sad u drugoj dimenziji, u haosu je sve. Kad te napadnu žabe, nije prijatno za ne. Kad napetost poraste, kad uplaše se svi, tad u pomoć stiže Baki, on je zec svemirski. Baki! I modate i žabe, on sredit će sve. A njegova ekipa, pa oni su hit. Tu su Jenny, Pater, Trepko i Vili Duvit. Baki! Zekan Baki tu je! Uvore novim vestima, Zekan Baki u radu sa žabama. U ovoj ljutoj borbi nikad ništa ne zna se. Kako stvari stoje najgore, tek sprema se. Kad svuda ispred tebe samo zloba vidi se. Postoji jedno rešenje, žabe, pazite se! Baki! Zekan Baki tu je! Moćni izes probleme rešava sve. Kad muke tebe stisnu, kad u frci si ti. Kad čini se da su te napustili svi. Ti razum gubiš, tadi sve napeto je.